Ok, ljudi moji, danas sam odlučio da snimam opet pogodi nekoga kvizove. Ja ove kvizove obožavam i ovakve videe da gledam i da snimam. Danas, ljudi moji, snimam pogodi balkanskog youtubera. Znači, youtubere koje vi verovatno znate, koje verovatno ja sadam i ja znam. Tako da krećemo odmah, igraćemo nekoliko ovih kvizova i vidjet ćemo koliko je moje znanje u vezi balkanskih youtubera. Znači, prvi kviz se zove Seti se youtubera kviz. Da li ćeš uspjeti da prepoznaš youtubera na osnovu njegovog uvoda u video? Uradi kviz i saznaj. Njegov uvod u video, okej, ajde, počinjemo. Igraj kviz, okej. Vidjet ćete, ljudi moji, sve ću da pogodim ovako. Znači, imamo 10 pitanja i prvo pitanje kaže, znači ovo je to kao njegov intro, kaže: i gde ste, braćo, kakva je voda danas? Dobrodošli u moj video, moj. Znači, ovo je neki youtuber koji voli vodu. Znači, da li je to Janko, Čoda, Baka Prase ili Đota? Znači, neki koji voli vodu. Pa ne znam koji od njih voli vodu. Ja mislim da je Čoda, jel on... Da, jeste, da, on ima nešto sa delfinima, jel da? A delfini žive u vodi, tako da, pošto je zeleno, znači da sam pogodio, valjda. Tako da, bukvalno vas znam ja, ljudima. Idemo na sljedeće pitanje ovako, kaže: zdravo svima i dobrodošli na moj kanal. Danas sam tu sa novim videom. Znači, ko to kaže? Da li to kaže Marija Žeželj, Jana Dačović, Nađa Stanojević ili Tamara Kalinić? Mariju i Janu sam gledao kao klinac, bukvalno. Tako da ja mislim da je... Uglavnom, Mariju sam najviše gledao, tako da ona nije imala taj intro, ne. Ne sjećam se, mislim da je Nađa, mislim da je Nađa. Jeste! Pa nema, ljudi moji, legenda sam. Okej, sljedeći intro kaže: ćao svima. Ovo je najbolji intro ikada. I da li to kaže Ruža Rupić, Vavana, Zoranah ili Anastasija, Staša? Evo ovako, Zoranah to gleda, to kaže zato što sam ja također njene klipove gledao i zbog nje sam htio da budem onaj, znate ono, ona je snimala ono kao favoriti mjeseca, kao svakog mjeseca, na kraju mjeseca snimi video o favoritima tog mjeseca, tako nešto. Tako da, mislim da je to ona, jeste, da, bukvalno se sećam, ljudima. Ja sam obožavao te njene videe kad snima te favorite i onda ja tako kupujem ono što ona kupuje. Kupio sam neki kao musi koji ona kupovala, bukvalno, ah, kad se samo setim. Ćao, amigosi. Da li to kaže Andrija, jo, braco Gajić, Serbijan ili Cile? Ovo je kao neki, amigos, jel to beše Španija? Ne, nije Turska. Meksiko, Meksiko, jel da, Meksiko, da. Znači, koji youtuber voli Meksiko? Ja mislim da je, nije Cile, ne. Njega sam isto gledao, nema, ne. Nema on takav intro. Ne znam, ko ima ovakav intro? Nije Serbija, Andrija, jo, jeste. Brate, pa ja u stvari znam sve introje svakog youtubera, okej. Poštovan dan, dobri gledalci, dobrodošli u moj novi video. Kim is life, Baka Prase, Goldenito, Emil Stakić. Baka Prase to sigurno ne govori, tako da on nije Kim is life. Ne znam što on, mislim da je on. Ne, molim, Baka Prase kaže: poštovan dan, dobri gledalci, dobrodošli u moj novi video. Od kad to Baka Prase govori? Okej, nemam pojma, okej, eto, nije Kimi, nego je Baka Prase. Okej, iskreno ne znam, nemam pojma. Sljedeći kaže: ćao svima ljudi i dobrodošli svi u moj novi video na ovom kanalu. Ali ti je intro, znači, čao svima ljudi i dobrodošli na... Ne, čao čao svima ljudi i dobrodošli svi u moj novi video na kanalu. Au, kakav intro, brate, ako zapamti ovo, svako je čast. Znači, da li to kaže Anastasija Grujić, A-N-A, Nika ili Princeza Psiho? Brate, nemam pojma, Ana, jest, eto. Sljedeći youtuber kaže: čao ljudi, braco Gajić, Jazerštajn, Džum, Bos, Marko Vuletić. Čekaj, Jazeršta, njega sam gledao, on to ne govori, ne, mislim da je Gajić, brać, ne, Jazerštajn, kako, kad je on rekao čao ljudovi, jer jeste to rekao, joj, oh my god, ne sjećam se, oh my god, koji blam. Sljedeća youtuberka kaže: hello ljudi. Da li je to Sara Stanković, Lea Stanković ili En La Raš?
Nije, nego je Lea Stanković. Pa dobro. Sljedeći youtuber kaže i pozdrav svima, Muđa ovde, Muđa, Muđo, Muđa, naravno, ko ne zna ova intro, bre, Muđa, naravno. Ovako, i pozdrav svima, Muđa ovde. O, da. Zdravo ekipa, Zaga i Filip, znam Zagu i Filipa, ja njih gledam kada otvaraju one igračke. Ja kako volim kada otvara igračke, bože, ne znači, naravno da ih znam, bože, Zaga i Filip, ko njih ne zna, bože, njih ja obožavam isto, znači, oh my god. Okej, pogodio sam 7 od 10, bravo, izgleda da si upoznat sa različitim YouTube kanalima, poznaješ bolje od većine ljudi, zaštiti znakove balkanskih YouTubera. Znači, pogodio sam 7 od 10, znači, neke sam promašio, ali što da radim, brate, ono, ne znam kad je baka prase rekao poštovani gledaoci, ali možda jeste, ne znam, nisam ga dugo pratio, otkud znam. Tako da, eto, poznajem, pa dobro, 7 od 10, iskreno dobar sam ja za osobu koja kaže da ne prati našu scenu. Ako imamo sljedeći kviz koji kaže pogodi balkanskog youtubera i ovo je pre 2 godine napravljen kviz. Tako da, ajde da krenemo ovako. Znači, imamo koji je prvi balkanski youtuber na Balkanu? Muđa, Joca, TF, Serbian baka prase. Serbian, jel da? Serbian. Ajde, Serbian, next. Koji balkanski youtuber je prešao 1 milion subscribera? Prvi je Muđa, jel da? Muđa. A kako se klikće na ovo? A samo trebam da pogađam, dobro. Ja mislim da je Muđa, ajde da vidimo rezultat. Muđa, jest. Znači, samo trebam kao da prvo kažem i onda da kliknem da prikažem odgovor. Dobro, ovako da imamo. Ko je prvi počeo snimati na YouTube-u? Baka Pras ili Janko? Baka Pras, jel da? Da, on je prvi, da vidimo. Ne! Janko je prvi počeo da snima na YouTube. Okej, nemam pojma, ja mislio da je baka prase, dobro, okej, da vidimo. Koja je prva pesma Čode, Uđi u vodu ili Hustle? Verovatno Uđi u vodu, zato što on voli delfine, voli vodu, pa Uđi u vodu. Ne, nego Hustle. Oh my god, dobro, okej. Koji je najpopularniji youtuber na Balkanu, Muđa, baka prase, Serbian, Omčo? Ja mislim, znači, pošto je ovaj kviz pre 2 godine, mislim da je baka prase pre 2 godine bio najpoznatiji. A koji je sada najpoznatiji youtuber? Ja mislim da je i dalje baka prase, jel da? Mislim, Muđa je isto poznat, ali mislim da je baka prase popularniji ili je možda Muđa popularniji od njega. Joj, brate, nemam pojma. Reći ću baka prase, mislim da je on popularan bio pre 2 godine, tako da baka prase. Jeste! Odlično, dobro, idemo sa sljedećim pitanjem. Kaže, koji youtuber je popularniji, ANNA ili Janko? Janko je popularniji 100%, sigurno. Znači, za njega sam čuo za, mislim, čuo sam i za ANNA, ali mislim da je Janko popularniji, valjda. Pa, ja ću reći Janko, nemam pojma, možda. Jeste! Legenda sam. Koji youtuber je najpopularniji u Bosni i Hercegovini? Nemam pojma. Vanimi, Nuni, Omčo, Juka. Pre 2 godine. Ja mislim da je Vanimi, nemam pojma. Mislim da je on, nemam pojma. Nije, nego Omčo. Nemam pojma, brate, otkud znam, dobro. Eto, on je. Pa dobro, okej, ajde. Dalje, a ne, nema više. To je to, to su bili 8 pitanja. Pa dobro, ljudi moji, o kvizu baš nisam bio nešto mnogo dobar, ali okej. E, ljudi moji, imamo još jedan kviz koji ima samo 5 pitanja, pa rekao da odradimo ovo. Tko je debel i voli jesti bureke? Pa, Omčo, verovatno, jeste. Okej, da, mislim, video sam po faci, tako da zato sam rekao. Tko nosi naočale i ima mlađeg brata? Iggy Player, Markiplier, Jacksepticeye, The Stelaj. Markiplier nosi naočare, tako da on, nije on. Ovaj. The Stelaj. Aha, eto, dobro. Tko nosi naočale, igra Minecraft i snima TikTok live hakove? Kings of Falls Show ili Dex Rock? Dex Rock snima Minecraft. Čekaj, on snima za TikTok? Ja ne znam, Dex snima za TikTok? Ja znam samo da on snima za YouTube, ja se izvinjam, ne znam, stvarno. Tko snima igrice i iz Hrvatske je? hcl.hr. Tko ima naočale i popularan je i nije sa Balkana? Dex Rock, The Stelaj, Markiplier. Eto, pogodio sam sve. Legenda, rezultat 4 od 5, pa dobro, slučajno sam promašio jedno pitanje, ali eto. Ljudi moji, to je to što se tiče ovih kvizova, iskreno nisam loš. Nisam loš, ljudi moji. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog videa, ljudi moji. Ako vam se svidio, ne zaboravite da obavezno bacite jedan veliki debeli lajkić i pišite mi u komentarima
Da li ste vi znali sva ova pitanja ili ste vi nešto promašili kao ja, a mi se kao i uvek vidimo u sledećem videu. Ćao!